Sad su nam često gostovali lekari iz Niškog doma zdravlja i medicinske sestre. Govorili smo o brojnim službama koje rade, o nekim novinama koje se uvode, ali nam do sada nije gostovao, bar kada je u pitanju naravno ova emisija, direktor doma zdravlja. On će biti naš večerašnji gost, ali pre nego što počnemo razgovor sa direktorom doma zdravlja, kao što ste i navikli, uvek na početku emisije gledamo prilog o specijalističkoj oftalmološkoj ordinaciji Zona vida Veselinović. Slogan njihov je jako dobro poznat. Vašim očima s ljubavlju. Zona vida Veselinović, zona 1 Niš, oftalmološka ordinacija i uvek zadovoljni pacijenti. Svakom dušu otvorio pre nego što počeo da u ordinaciju radi. A u ordinaciji dolazi njegov profesionalizam. Malo priča, a mnogo radi. Sasvim logično, iza profesora Dragana Veselinovića je 10.000 uspešnih operacija, specijalizacija na VMA, stručno usavršavanja u Švedskoj i Engleskoj, uspešna karijera u vojnoj bolnici i klinici za očne bolesti u Nišu. U zoni vida izvode se najkomplikovanije operacije katarakte, glaukoma i drugih oboljenja prednjeg segmenta oka. Zahvaljujući savremenim dijagnostičkim aparatima i velikom iskustvu lekara, u zoni vida radi se dijagnostika i lečenje gotovo svih oftalmoloških oboljenja oka. Bukvalno u jednom danu možete da rešite dugogodišnji problem i ponovo sve toko vas gledate u punom sjaju. A na ovom mestu završava se naše putovanje kroz zonu vida, optika Visus. Za deco, školarce, poslovne ljude, penzionere, naočare za svačiji ukus, ali i džep. To je to. Zona vida Veselinović, vašim očima s ljubavlju. I kao što sam i rekla na početku emisije, mi smo često ovdje imali gostovanja kada je u pitanju dom zdravlja, često su bili lekari i sestre, nikada nisu odbili naše pozive, ali večeras, znači naš gost i direktor Niškog doma zdravlja, naš gost večeras, profesor dr. Milorad Jerkan. Profesore, dobroveče, dobrodošli. Hvala što ste odazvali pozivu, prvi put ste u ovoj emisiji, ali evo hvala vam što uvek nam izlazite u susret i uvek su tu vaše kolege, nikada nas nisu, moram da kažem, odbili ni lekari ni sestre, uvek su tu spremni da nam daju one prave informacije koje su potrebne i da budemo uvek u toku šta se to sve dešava, a čućemo u razgovoru da vi stalno nešto novo uvodite kada je u pitanju dom zdravlja. Ja bih se zahvalio, a što se tiče medija, zahvalan sam i Zoni Plus i mi moramo da shvatimo da ako želimo da bolje radimo, da kvalitetnije radimo, moramo najuže da sarađujemo sa medijima, jer su mediji ti koji ne samo da mogu neke dobre stvari da kažu nam, nego mogu da primete i neke loše stvari koje mi u periodu našeg rada možemo da ispravimo. Tu su naši gledaoci koji su na neki način i naše sudije, kako mi radimo, kako odrađujemo svoj posao, uključuju se, daju svoje predloge, daju svoje primedbe, pa zato i moja lična naredba prema svim radnicima doma zdravlja je da svakoga koga pozovete mora da se odazove pozivu i da bude gost, ne samo vašoj televiziji, nego svim televizijama u Nišu i šire. Hvala na tome, a ono što je takođe karakteristično za vas, kada govorimo o tim vašim novim, kažem, ovdje uslovno naredbama, to je da ste uveli da jednostavno svaki pacijent mora da bude primljen kada je u pitanju dom zdravlja. Veliki problem u poslednje vreme je bio s izdavanjem novih zdravstvenih legitimacija. Dobijali su se potvrde, dobijali su se još neke knjižice koje nisu mogle preko bar koda da se pročitaju, tako da smo dolazili u veoma delikatnoj situaciji da mnogi pacijenti koji dođu, kojima je neophodna zdravstvena zaštita, nisu bili pregledani. Da bismo to prevazišli, dogovorili smo se na kolegijumu, gde sam ja kao direktor, kao čovek koji odlučuje, naredio svim načelnicima da do daljeg sve pacijente koji dođu u dom zdravlja budu obavezno primljeni. Ne sme ni jedan pacijent da se vrati. Ovih dana smo imali jednu akciju razgovora sa svim našim načelnicima, glavnim sestrama, sa pacijentima. To je bilo pre dva dana. Obilazili smo ceo dom zdravlja, razgovarali sa njima, tražili njihove primedbe i sa zadovoljstvom mogu da vam kažem da postoje dosta pozitivnog razmišljenja o nekim inovacijama koje je dom zdravlja uveo. A ovo što se tiče zdravstvene knjižice, to će biti do daljeg dok se ne reši ceo taj status izdavanja svih zdravstvenih knjižica. A kao što smo čuli, ministar zdravlja, gospodin
doktor Zlatibor Lončar je rekao da će do oktobra, eventualno do novembra, svi naši sugrađani, a i svi građani Srbije dobiti zdravstvene knjižice, pa ćemo moći da pređemo na jedan novi način možda rada, a to su elektronske knjižice, elektronski kartoni i moćemo ono što smo davno sanjali, da lekove, posebno hronični lekari koji bi hteli da uzmu, na primjer, za dijabet, neće morati da dolaze kod lekara, već i direktno u apoteku moći na svoju elektronsku knjižicu sa bar kodom, čitačem koji očita apoteka da vide da može da podigne te lekove. Normalno, taj čovjek će moći kad hoće da dođe na kontrolu, ako smatra da ti lekovi ne odgovaraju, promenit će se, ali će se preko elektronskog kartona uvek inovirati novi lek, a preko elektronske knjižice će to istog trenutka biti transportovano u bazi apoteke u celoj Srbiji, tako da će taj lek moći da se podigne na teritoriji cele Srbije. To je nešto što se u Evropi već koristi i mislim da Ministarstvo zdravlja u posljednje dve godine zajedno sa IZIS-om postiže velike rezultate. Mogu sa ponosom to da kažem, da je IZIS krenuo u Nišu, da je elektronski karton krenuo u Nišu. Ja računam da će i elektronska knjižica krenuti u Nišu. Nije pretenciozno, nije na neki način hvalisavo, ali je činjenica da je jedna dobra organizovanost, da je jedna dobra stručnost koja vlada u Domu zdravlja Niš omogućava nam taj tretman koji imamo u primarnoj zdravstvenoj zaštiti Srbije. Profesor, vi ste znači poznati po tome što nikad ne izbegavate čak ni neka pitanja koja su možda nekad i neprijatna, uvek odgovarate na sva pitanja. To je ono što uvek dobijemo dobiti pravu informaciju. Evo kad je u pitanju IZIS, spomenuli ste ga, je to sve funkcioniše, je li to zaživelo? U Nišu je zaživelo, iskreno govoreći, mi smo to okrenuli 24. marta 2006. godine i to je u Nišu apsolutno saživelo sa 98-99%. Šta se dešava? Dešava se da još pojedini ljudi, i zdravstvo mislim, ne prihvataju obaveze koje imaju i mogu da kažem čak malo i na nekorektan način našim pacijentima otežavaju da prime zdravstvenu uslugu. Šta je u suštini taj IZIS koji smo milion puta objasnili, ja ću sad i milion prvi put da ga objasnim, to je kada pacijent dođe kod lekara, zatraži pregled, lekar smatra da on treba da ode kod specijaliste, daje mu se uput, ulazi se u kompjuterski sistem Republike Srbije, moj doktor, iz kompjuterskog sistema se tačno vidi ko je lekar za koju, na primjer, urologiju, hirurgiju, slobodan, zakazuje mu se termin, on odlazi kod lekara. Istog trenutka kad je otišao kod tog lekara, tog trenutka taj pacijent je preuzet da se leči kod tog lekara za tu dijagnozu koju je poslat. Nema više vraćanja kod izabranog lekara da mu se propiše lek, nema više kod izabranog lekara vraćanje da mu se laboratorijski nalaz, da mu se propiše skener ili magnetna rezonanca. Jednostavno to taj lekar koji je u kliničkom centru primio, on završava ceo taj postupak. Zahvaljujući direktnom uključivanju i direktora kliničkog centra i mene, kasnije zamjenika direktora kliničkog centra i mog pomoćnika, mi smo uspjeli da napravimo jedan takav sistem da istog trenutka kada dođe do neke nesuglasice, istog trenutka reakcija bude takva da se opomenu kod nas načelnici, na klinici direktori, tako da to veoma dobro funkcioniše. Od pre mjesec dana je na snazi ili dva mjeseca na snazi je da se, to je novo i nešto što treba čuti naši gledalci, da se kardiolozima i gastroenterolozima ne može izabrani lekar da zakaže pregled u kliničkom centru. To je odluka Ministarstva zdravlja. Smatraju da nema dovoljno ni kardiologa, ni gastroenterologa na nivou Srbije, na nivou Niša ih i ima, ali na nivou Srbije gledano globalno nema, pa je dogovoreno da u domovima zdravlja gde postoje interna medicina se prvo lekar opšte prakse pošalje kod specijaliste interne medicine, a ako specijalista interne medicine smatra da treba subspecijalistički kardiološki pregled ili gastroenterološki pregled, onda se šalje na kliniku. To je nešto novo i naši gledalci mora da shvate kad dođu kod svog, naši gledalci, pacijenti naši, kada dođu kod lekara, specijalista opšte medicine, nemojte da se ljutite, morat ćete da odete, dobit ćete interni uput, sa tim internim uputom, tu je odmah 20 metara od opšte medicina i interna medicina, istog trenutka ćete biti pregledani.
Tu još postoji kod nas nekih stvari koje ćemo morati u narednom periodu da razrešavamo, da nekad kad pacijent hoće istog dana da završi pregled, onim kažu dođite sutra, to ne sme da se radi i neće da se radi, ali dobro, vidjet ćemo, trudimo se da sve prevaziđemo. Ako smo uspjeli da radiološke preglede koji su bili nekad, setite se što na 6 meseci zakazivani, sada se čeka nekad 1 dan, nekad 2 sata, nekad 3 sata, a pogledajte u svim ostalim domovima zdravlja i kliničkim centrima i sekundarnom nivou zdravstvene zaštite čeka se 1-2 meseca za Doppler krvnih sudova. Kod nas se čeka 3 dana, 4 dana, za kukove beba 5-7 dana, a negde se čeka i po 50 dana. Mi smo u obavezi prema Fondu zdravstvene zaštite da u roku od 30 dana pružimo uslugu. Nakon 30 dana, ako mi ne možemo da pružimo uslugu, odnosno ne može klinički centar, u obavezi smo da pacijentu izdamo potvrdu da nismo u mogućnosti da izvršimo pregled i on može da ode gde želi da se leči privatnika i kasnije mu fond refundira, ali ta sredstva koje mu fond refundira se odbijaju od sredstva ustanove koje je tog pacijenta gleda. Tako da nijednoj ustanovi nije u interesu da joj se skida s budžeta novac, uopšte nije u interesu da se skida sa budžeta novac i to je dosta dobro urađeno. Tako da mogu sa zadovoljstvom da tvrdim da mi sa 190.000 kartona koje imamo u Domu zdravlja sa 5 miliona i 400.000 usluga koje smo imali u prošloj godini, ove godine već sada, u prvih 6 meseci smo tu na nekoj granici od 2 miliona i 700.000 usluga i pored toga što je otišlo i 150 lekara u poslednje 4 godine, mi smo sada došli na jedan normativ koji je Ministarstvo zdravlja propisalo. Nalazimo se na kvoti 225 što se tiče opšte medicine, odnosno medicine primarne zdravstvene zaštite, a i normativ je 225. Tako da se nalazimo baš na pravom normativu, imamo 60 sestara više, znači u narednom periodu neće biti primanja sestara, dok se taj normativ nekako ne sinhronizuje, iako bi možda mogao taj normativ malo drugačije da se sagleda, to ću kasnije reći. S jedne strane, a što se tiče primarne zdravstvene zaštite stomatologije, mi smo u prvom trenutku imali 61 stomatologa, posle normativ spušten na 53, sada trenutno mi imamo 49 stomatologa, znači imamo 4 manje stomatologa i već bi mogli da primimo te stomatologe, ali ne možemo da ih primimo iz razloga dok Komisija pri Ministarstvu zdravlja za kadrove ne da saglasnost. I svega ovoga što sam rekao, treba u narednom periodu očekivati da sa odlaskom, prvi put dolazimo posle 5 godine, da sa odlaskom pojedinih lekara moći će da dođe do zanovljavanja lekara, a što se tiče medicinskih sestara, što se tiče nemedicinskog osoblja, sigurno neće biti prijema jer zato neće biti mogućnosti i neće biti sredstava. Žao mi je što ovo moram da kažem, jer smo se mi borili, ja na čelu komisije ispred ovog dela Srbije za primarnu zdravstvenu zaštitu i kao jedini predstavnik Srbije sem Beograda sa koleginicom iz Vrnjačke Banje branim tu čast da na komisiji za primarnu zdravstvenu zaštitu Ministarstva zdravlja se borimo da se kadrovski planovi ne rade po broju usluga, nego po broju, da se rade po broju usluga, a ne po broju stanovnika. Naprimer, mi nas tretiraju sa 250.000 stanovnika. Mi na 250.000 stanovnika imamo u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, sekundarnoj i tercijarnoj koju nemamo, imamo određeni broj lekara i to je limit koji imamo. Kada pogledate, limit naš je uvek bio za 50 do 100 lekara više, zbog toga što je, mi smo, što se primarne zdravstvene zaštite tiče, i razjedinjeni bili. Medicina rada ima određeni broj lekara, studentski ima određeni broj, ATD dispanzer određeni broj, hitno određeni, i sve to ulazi u sklop primarne zdravstvene zaštite i prema broju stanovnika se deli. Mi smo tražili da se deli prema broju usluga. Prema broju usluga mi bismo mogli da imamo ne 225, nego 270 lekara. Ali objektivno gledajući, ja moram stvarno objektivno, uvek mi direktori volimo malo i da kukamo, volimo i da kažemo pa ne, mi smo nad čovečanskim naporima uspjeli, jeste da imamo veliko opterećenje, ali mislim da ovaj broj lekara je u ovom trenutku zadovoljavajući, normativ je sasvim na nekoj granici koja je optimalna. Mnogi će reći, kaže, pa šta sad ovaj čovjek priča? Pa jeste pričam, ali radi se možda sa malo većim izvršenjem nego što bi trebalo da bude za 30% po lekaru, ali to je uvek bilo, da vam kažem. Aha, izvolite.
Tako da lično mislim da ćemo naredni period imati prilike možda, ne možda, sigurno u narednom periodu, narednu godinu, godinu i po dana, da primimo sigurno jedno 20-ak ili 30-ak lekara, jer će toliki odliv biti odlaskom u penziju, prirodni odliv, i stomatologa sigurno jedno 7 do 10, tako da će se i mladi ljudi moći, nažalost, se stara imamo, kažem, ponovo 60 više, a nemedicinski osoblje više se neće moći zapošljavati, bar kako je u ovom trenutku pozicija Ministarstva zdravlja, već će to morati da rade neke agencije koje su specijalizovane za to i vremenom će se to sve smanjivati do nekog normalnog odliva tog kadra. Profesore, skoro vas je posetio predsjednik države Aleksandar Vučić. Ja molim kolege da puste kadro, da vidimo kako je to izgledalo, a vas ako da pitam šta je predsjednik Srbije rekao? Prvo, zadovoljstvo veliko svih radnika Doma zdravlja, pretpostavljam zadovoljstvo i svih građana Niša, zadovoljstvo mene kao direktora da dočekam predsjednika države, čoveka koji je gradu Nišu pružio nešto što možda u poslednjih 30 godina niko nije učinio. Za Niško zdravstvo je dao, kad kažem za Niško zdravstvo, cela vlada na čijem čelu je on bio i svi ljudi koji su oko njega bili, da to je velika sredstva, oko 50 miliona evra je dato za klinički centar, milion evra je dato za renoviranje doma zdravlja. Jednostavno doveo se veliki broj fabrika u gradu Nišu koja će na neki način sutra biti i naši korisnici. Sve u svemu, predsjednik je procenio da Niš treba da se razvije, a posebno taj zdravstveni deo. Ja lično smatram da ćemo mi za godinu dve biti veliki medicinsko-zdravstveni turistički centar gde će mnogi ljudi moći iz inostranstva da dođe, jer naše usluge su daleko jeftinije nego usluge na zapadu. Njegov dolazak u Domu zdravlja je bio stvarno zadovoljstvo za sve radnike, jer mi smo bili svesni kvaliteta rada koji imamo, imali smo šta da mu pokažemo, bio je prezadovoljan i jedno zadovoljstvo svih radnika, na čelu i sa mnom kao direktorom je bio da Dom zdravlja podseća na Dom zdravlja koji bi trebao da bude za 50 godina napravljen. Znači, toliko smo ispred mnogih domova zdravlja, a u nekom rangu smo evropskih domova zdravlja, što je stvarno bilo pohvalno za sve, za mene posebno, a ja mislim najviše za građane Niša. Tako da doći, sve jedno zadovoljstvo imam, da kažem da smo u obavezi, da poverenje koje nam je ukazao, da sredstva koje nam je ukazao, moramo na najkorektniji i najpošteniji način da uzvratimo i da u najskorije vreme završimo rekonstrukciju Doma zdravlja, koja će biti najverovatnije krajem septembra završena, trebala da bude do 24. augusta, ali da budem objektivan, tu su se dogovorili da još neke dopunske radove uradimo, tako da to nije kasno, sve će se uraditi na najbolje mogući način, na obostrano zadovoljstvo i izvođača i Doma zdravlja i grada Niša i vlade Republike Srbije, tako da je to, kažem, na neki način velika stvar koja se desila svim radnicima Doma zdravlja Niš, Domu zdravlja kao ustanovi koja je prošle godine i proglašena za najboljom ustanovom, zdravstvenom ustanovom po izboru samih radnika zaposlenih u sopstvenoj ustanovi. Znate, to je najveća stvar kada radnici koji rade u toj ustanovi daju ocenu, to je anonimna anketa, daju ocenu o radu svog menadžmenta, o radu Doma zdravlja. Mi smo ubedljivo bili prvi sa 4,46 ispred 447 zdravstvenih ustanova na nivou cele Srbije. Veliki uspeh. Pa ja mislim da jeste. Profesore, sada ćemo ovako da imate brojne, da kažem, akcije koje su stvarno učinile sve da se približite pacijentima i pacijenti da imaju, što da kažemo, bolju uslugu. Mi ćemo ovako da malo kraće da govorimo o svakoj od njih i opet pitanje da ćemo sve da stignemo da spomenemo. Evo da počnemo prvo sa tim, približimo se pacijentima, molim kolege da puste kadrove, a evo mi što da kažemo o toj akciji. Ta akcija je u Domu zdravlja, aktivnost te akcije sigurno je 10 godina unazad. U jednom periodu ona stala bila, ne bih rekao da je mojim dolaskom na čelu Doma zdravlja to ažurirano, ali mislim da je intenzitet te akcije dobio na određenoj snazi. Pokušali su pojedini ljudi da to poistovete sa politikom, da poistovete sa izborima, apsolutno to nikad nije bilo ni mesto ni vreme, jer u Domu zdravlja se niti govori o politici, niti se govori o političkim strankama, svi imaju pravo na svoje mišljenje, na svoje političko opredeljenje, tako da su mnogi pogrešili misleći da zbog neke
neke kampanje se radi, taj obilazak sela, što nema apsolutno veze. Evo, slike pokazuju da... Da smo mi to svake nedelje radili i pre izbora i posle izbora i za vreme izbora, ali to je nebitno sve, to tu nije se delilo ni flajere ni ništa što bi moglo na nešto da ukaže, a je većina ljudi koji su tu bili, to nisu ni bili članovi pojedinih stranka, neću mi da kažem ni koji sam član, koji sam i ja koje stranke, jer to u ovom trenutku nije važno za naše gledalce. Ali je suština u tome da smo uspjeli da od 64 sela koje je na teritoriji grada Niša, u 37 sela nema zdravstvenih ambulanti. Znate koliko je to veliki teret za sve naše sugrađane koji žive na seoskom području. Mi smo pošli u jednu akciju po opštinama. Prvo smo napravili sastanak sa predsjednicima opština, dogovorili se, uzeli od njih, to je bilo pre 4 godine, uzeli od njih koja su sela, podatke o broju stanovnika, o starosti stanovnika, ko gde radi, i ciljno smo krenuli u obilazak. Pravili socijalne kartone, dogovarali se sa ljudima iz opština i tako nakon prve 2 godine uspeli smo da napravimo jednu socijalnu kartu u selima gde nema ambulante. Posle sve išlo lakše, iako i danas... A pogotovo što su u pitanju i starije osobe, to smo videli na slikama, što je njima i oteženo da dođu. Mahom su se mi zadržavali na starije osobe koje su imali visok krvni pritisak, a nisu ni znali da imaju. Imali su visok šećer u krvi i nisu ni znali. EKG smo im radili na licu mesta i još mnoge stvari koje su u tom trenutku bile aktuelne. Paralelno sa tim smo primetili od pre godinu, danas smo krenuli sa još jednom paralelnom akcijom, a to je Zdravlje za sve. Da, baš to ime smo dali, mi smo i inovatori tog imena, Zdravlje za sve, za ljude koji su invalidi, invalidi rata i ovako invalidi koji nemaju određeni neki ekstremitet i nisu u mogućnosti da dođu u grad ili su apsolutno zapustili svoje zdravlje. To smo zajedno sa invalidima rada sproveli akciju na čelu sa gradonačelnikom Darkom Bulatovićem, prethodno na čelu sa Zoranom Perišićem smo počeli tu akciju. Kasnije je Darko Bulatović podržao tu akciju, nastavili smo sa tom akcijom i mogu da vam kažem da ta akcija se veoma uspešno sprovodi, da isto pravimo socijalne kartone i da ćemo od septembra završiti. Sad smo uradili... A koji način se oni prijave vama? Kako to ide? Poverenici mesnih odbora. Poverenici mesnih odbora su u obavezi da nam kažu da u tom selu ima 8, 10, 15 nepokretnih osoba. Oni nam to dostave 2 dana, 3 ranije. Mi pravimo plan kako ćemo obići. To je već deo tehnički naš da možemo da obiđemo u jednom danu. Podelimo ekipe. Ako ima više od 12, mi obično vodimo 2 ekipe, jer je optimalno da se maksimalno za 8 sati obiđu 6 kuće. Sve više od 6 kuće bi bilo nekorektno. Ne provesti u jednoj kući 40 minuta do sat vremena, to nije nikakav pregled, to nema kvalitet pregleda i mi se trudimo da to maksimalno ispoštujemo. Poverenici tih mesnih zajednica su veoma, mogu da im se zahvalim, da su veoma ažurni, uvek idu sa nama, uvek zajedno prođemo. Predsjednici opština su takođe veoma ažurni, dolaze, dogovaramo se, razgovaramo i tu na neki način i razmenjujemo mišljenja. Sada nas u septembru nastavljamo i ostalih 19 sela ćemo obići i kada završimo to, dogovorili smo se, pre 2 meseca smo imali kod gradonačelnika Bulatovića sastanak i sa većnicom koja je zadužena za taj resor, dogovorili smo se da napravimo jedan celu proceduru kako ćemo u narednom periodu raditi i normalno aplicirat ćemo prema određenim institucijama Republike da nam se određena sredstva daju kako bi mogli da kupimo i neka vozila, kako bi mogli da kupimo i neka pomagala za te ljude, kako bi mogli na jedan dobar način da tim ljudima kojima je život izuzetno težak, da im baš što se zdravstvenog dela tiče pomognemo i da im smanjimo apsolutno troškove na minimum. To je tema o kojoj ćemo više, naravno, govoriti u ovoj emisiji, zato što je potpuno nova, kao što ste vi rekli, i trebalo bi da bude tema koja bi se malo šire govorili. Pa ja sam namerno uveo u ovoj emisiji, pošto se mi nismo ni dogovarali, jer ja sam direktno s puta došao ovde, malo sam iznojao, pa se izvinjavam našim gledalcima. S predavanja. Da, s predavanja sam direktno došao, ali mogu da kažem i to da će sledeće nedelje, ako vašem terminu odgovara, gostovati načelnica kućne nege, primarius dr. Bratislava Šarac, koja je zajedno sa mnom jedan od inicijatora
inicijatora ove akcije. Ona će detaljnije o toj akciji pričati sa svim podacima, sa slikama, sa socijalnim kartama koje će vam prezentovati. Mislim, ovo širim informacijama, pošto je popuno novo. Pokazat će vam kako izgledaju to ozbiljno socijalne karte. To je sve u fasciklama stavljeno, pojedinačno uzimana anamneza. Vidjet ćete kako se to predano i pedantno radi. Tako da je stvarno, stvarno ja sam zadovoljan što imam takve radnike što rade stvarno savjesno i pošteno posao za dobrobit naših građana. A već smo javili temu u sljedećoj emisiji. Ja se izvinjavam, ja sam samo rekao, možda je nametljivo bilo, ali... Ne, rekao sam da je ta tema baš potrebna, zato što je nova priča i trebalo bi da ljudi budu upoznati sa njom. Također jedna od akcije, to je Otvorena vrata. Molim kolege da puste kadrove, a to je isto jedna akcija koju Dom zdravlja stalno organizuje. Otvorena vrata je, to je u ambulantama Doma zdravlja. Imamo veliki broj naših sugrađana, ja sam malo pre rekao, koji nemaju zdravstvene knjižice, koji nemaju overene zdravstvene knjižice i do skora nisu mogli da izvrše pregled, iako sam ja kažem dao naredbu ne samo za centralni objekat, nego za sve objekte da su u obavezi da prime pacijenta. Jeste da taj čovjek koji nema zdravstvenu knjižicu neće moći da dobije lekove, ali zato će moći da se uradi pregled. Otvorena vrata na neki način nam omogućava da tim pacijentima koji žele da dođu tog dana izmerimo i šećer u krvi, da se izmeri pritisak, da se ženama pokaže na lutkama koje imamo kako treba opipavati grudi, da se otkriju ako postoje određene promene, da ne bi kasnije došlo do nekih komplikacija koje mogu biti fatalne. Da, kažem da su vaše koleginice donosile tu lutku ovde, tako da smo mogli da vidimo i ovde kako to izgleda. Da, to je jedna veoma, naše patronažne sestre to izvanredno rade, taj posao, taj preventivni rad je kod nas na jednom visokom... I flajere deli, to je veoma bitno. Na jednom visokom nivou flajere dobijamo nešto od batuta, mahom većinu mi inoviramo sa našom ekipom koja to radi veoma kvalitetno i dobro. I to mogu da kažem da smo, što se tiče tog dijabeta, preventivnog centra, prvi u Srbiji smo formirali na predlog akademika iz Beograda koji je zadužen ispred Ministarstva zdravlja, dekana Medicinskog fakulteta. Uspjeli smo da napravimo jedno savjetovalište i da je naš predstavnik, doktorka Nevena Simović, 5 dana edukovala 37 domova zdravlja na teritoriji, ispustio sam da kažem akademik Lalić, profesor Lalić, mislim da sam rekao, ja se izvinjavam i profesoru Laliću što odmah nisam rekao, on je inače i dekan Medicinskog fakulteta, on je bio glavni u tom projektu. Nevena Simović sa svojom ekipom je u Beogradu u Palati Pravde u Ministarstvu zdravlja 35 domova zdravlja u 4 dana edukovala po 8-9 domova zdravlja je bilo svakodnevno i govorili smo i o našim iskustvima, o knjižicama, kako smo ih osmislili. To su neki naši inovacioni principi koje su svi domovi zdravlja na neki način prihvatili. Kažem još jedno zadovoljstvo, jedan kvalitet koji se pokazuje da svi naši radnici u segmentima u kojima rade trude se da budu na vrhu nekog svog rada i zadovoljstvo je raditi i biti direktor takvim ljudima. Sada ćemo pogledati kadrove preventivnih pregleda, kako to izgledaju preventivni pregledi, a vi dosta možda da ulažete u to, to je činjenica da dosta ulažete u sve to. Preventiva je bitna kod nas, kada su u pitanju, to su brojne akcije, i kad je bio melanom i screening, i to se dosta polaže, i dijabetes, kao što ste rekli, i pritisak, tako su to stalne akcije koje vi imate. Ministarstvo zdravlja je procenilo, mogu da kažem, da za neke stvari smrtnost od kardioloških bolesti smo među prvima u svetu. Dijabet u Srbiji, ja mislim da imamo oko 7 miliona stanovnika, 10% građana imaju dijabet. Preko 700.000 ljudi imaju dijabet, što apsolutno je iznad svih proseka koji mogu da budu. U poslednje vreme depresivni sindromi su toliko izraženi da su i ta psihološka savjetovališta veoma značajna i mi smo to odmah formirali da se i u tom delu, posebno populacija mladih, odvikavanje od loših stilova života, uzimanje droge, pušenja, alkoholizma. To isto u našem preventivnom centru se radi i mi se trudimo da tu sve ljude koji žele, a posebno mladu populaciju, usmerimo na te stvari koje su veoma bitne. Naši ginekolozi idu po srednjim školama gde govore o mogućnosti uzimanja kontracepcije, o mogućnosti pravilnog seksualnog života mladih, o mogućnostima, posledicama stvari koje mogu da se desi neznanjem mladih
što je u poslednje vreme činjenično prisutno, tako da se maksimalno trudimo. A što se tiče screening testova, mi svaki lekar opšte medicine, specijalista opšte medicine je zadužen da u domu zdravlja, kada posumnja na pacijent koji dođe, kaže da, na primjer, kod kolorektalnog karcinoma posumnja da ima neke probleme sa stolicom. Krvava stolica. Dakle, nevena je odivaš pokazivalo emisiji kako izgleda to. I onda on je u obavezi da se ponovi i ako su dva navrata, odnosno tri navrata potvrdi, onda se dalje šalje prema gastroenterologiji, prema gastroskopiji, kolonoskopiji se radi. Nakon toga se postavlja dijagnoza da li je to ono što je to ili je nešto drugo. Mi uvek volimo da bude nešto drugo i mislim da je taj deo posla na jedan vrhunski način odrađen. Druga stvar, isto radimo preglede dojke, mamografija se zakazuje. Meni je žao što mnogi ljudi malo to neozbiljno shvataju, ali sve žene između 34 i 59 godine su potencijalni kandidati za dobijanje nekih, da kažem, nekih promena na dojkama koje mogu da budu fatalne za život. Biram reči da ne bih rekao nešto što bi uplašilo naše gledalce, ali, kažem, nije loše da svi koji dobiju poziv i koji na bilo koji način osete neku neprijatnost, da dođu da se iskonsultuju. Imamo mamograf, imamo sve u domu zdravlja, ne čeka se dugo, skoro se uopšte ne čeka i može na jedan korektan način da se ceo taj proces završi. Takođe imamo na promene koje se, ginekološki promene koje se dešavaju na grliću materice i tu su isto stvari koje naši ginekolozi kroz preglede Papa Nikolao i slične preglede koje su zato neophodne, dolazimo do određenih stvari koje su veoma važne da bi se dijagnosticirale neke stvari u početnoj fazi. Zašto ovo sve ja pričam? Pa pričam da su to bolesti koje ako se na vreme dijagnostikuju, ako se na vreme napravi pravilna procena stadijuma bolesti, ako postoji uopšte bolest i ako se na vreme počne sa lečenjem, izlečenje je skoro 100%. Ako se to malo pusti, najopasnija je stvar što su te posledice u prvoj fazi bezbolne, totalno, nemaju nikakve simptome, atipične su, asimptomatske. I tu je ta preventiva bitna koja je vezana baš za dom zdravlja. Iz tog razloga ta atipična, asimptomatska ponašanja dovode ljudima, ne mogu danas da idem, ma doći ću sutra. Ja zato molim sve naše sugrađane, sve naše građane da ipak odvoje 5 minuta za svoj život, mnogo znači da dođu, da se provere, imaju gde, imaju kvalitetan kadar, mogu da se oslone na dom zdravlja, mogu da se oslone na klinički centar, na dve ustanove koje su stvarno relevantne, reprezentativne, imaju medicinu rada, imaju studentsku, imaju ATD dispanzer, sve su to ustanove izuzetno kvaliteta. Tako da Niš ima stvarno dobru i preventivnu i kurativnu zdravstvenu zaštitu i treba je iskoristiti. Ako već država ulaže sredstva, maksimalno treba iskoristiti. Zapravimo pauzu i da pogledamo reklame. Nastavimo priču sa direktorom Doma zdravlja. Profesore, vreme brzo prolazi, a ima jako, jako mnogo stvari. Vi ste već sami spomenuli da savjetovalište za mlade. Ja molim kolege da puste kadrove savjetovališta za mlade i da, ono što je interesantno, vi ste čak i na bazenu otišli tamo da se pronađu mladi, da bi im se što više približile neke stvari koje su veoma bitne za taj period. Pa ja sam malo pre rekao, malo sam požurio, jer čovjek kad hoće nekad više da kaže, on i malo izađe iz teme, ali mi idemo i po školama, srednjim školama gde držimo predavanje. To mahom drže lekari opšte prakse o zdravstvenoj nezi i o određenim ginekološkim stvarima koje mogu devojčice u tom periodu da imaju, kao i sportski lekari koji idu govore o prednostima bavljanja sporta u tom periodu. Ide se u osnovnim školama gde se govori o određenim pravilnom držanju kičme, o ravnim stopalima, ide se na bazenima gde se populacija između 17 i 30 godina mahom skuplja, gde možemo na neki način da im približimo sve ono što ih interesuje, a to su različite teme, da im izmerimo pritisak, da porazgovaramo o zdravim stilovima života, da im kažemo kad je dobro ići u teretanu, kad nije dobro ići u teretanu, jer je to sad toliko moderna stvar. A je bitno u tim godinama
godinama. Da, u tim godinama, razvojnom periodu je veoma bitno da li treba ići, da li ne treba, da li će doći do preopterećenja kardiovaskularnog sistema. I uopšte mogu da kažem da su mladi Niša koji su zainteresovani to da čuju, da vide, veoma značajni. Tu je takođe i odvikavanje od pušenja koje je veoma značajan segment našeg društva. Alkoholizam ne radimo u toj meri kao što radi mentalno zdravlje, ali mislim da je to oni rade na jednom vrhunskom nivou, pa mi i taj deo posla sada stvarno i ne radimo, ali zato odvikavanje od pušenja i razne druge. Jedno vreme smo radili i ispitivali smo u osnovnim i srednjim školama na eventualno uzimanje određene narkotike kod mladih i to smo konstatovali da to nije loša stvar da se radi. Međutim, nailazili smo na otpor samih roditelja i samim tim što smo nailazili na otpor roditelja, došli smo u sukob sa gospodinom Šabićem, zaštitnikom prava, ja ne znam čega i tako dalje i tako dalje. Ne mislim, znam šta je on, nego ne znam zašto je došlo do tog nekog sukoba interesa, jer mi to javno nigde nismo iznosili, ali zabranjeno nam je u tom trenutku da taj posao radimo, tako da smo svi povukli iz tog posla. Kažem, to je za nas posao, a veoma je bio koristan. Grad je dosta finansirao te sve preventivne preglede. A na vreme mogu da se otkrije. Da, da se otkrije. Grad je finansirao, grad i danas finansira sve preventivne preglede, jer nam kadrovsku, za poboljšanu kadrovsku daje novčani iznos negde oko 40 miliona na godišnjem nivou, tako da možemo da angažujemo 20 mladih lekara koje ne možemo nikako da zaposlimo, se stara, tako da na taj način pokušavamo na sve načine da ispoštujemo ceo program koji preventivni centar traži i zaslužuje. U tom preventivnom delu imamo i razgovore sa mladima, u srednjim školama, razgovaramo o njihovim aspektima, razmišljenjima, o njihovoj budućnosti, šta se usmeriti, kako se usmeriti, da li imaju neke subjektivne, objektivne funkcionalne probleme zdravstvene, jer to su ipak mladi ljudi da ne očekujemo da naiđemo na organske probleme, ali suštinski se trudimo da taj preventivni centar bude stecište mladih ljudi koji od 3 godine, što bi se reklo, pa negde do 20 godina, a za preventivni centar smo već rekli da idemo i do 77 i ko želi i više. A profesore, ono takođe što je karakteristično za vaš rad, to je da jednostavno obeležavate i sve značajne datume, koje to su oni značajni datumi, međunarodni značajni datumi, a i razne su, mimo toga, akcije. Ja sam ovde izdvojila fotografije, akcije Budi čuvar zuba, molim kolege da puste kadrove. To je jedna u nizu akcija koje su bile ovako baš dobro propraćene i veoma zanimljive, pošto su u tom akciju obuhvaćeni i starije ljudi, ali takođe su i deca. Pa ako dođete na dečijem stomatološkom odeljenju Doma zdravlja Niš, vidjet ćete prelepe slike naših mladih umetnika koji su crtali tu. To su naši pacijenti koji su dobrovoljno donirali svoje slike, crtali po našim zidovima veoma, ili su čak na nekim svojim listovima, pa smo mi to prilepljivali. Stvarno su napravili jedan ambijent prijatan, jer svi znamo kad se dođe kod stomatologa postoji određeni strah, pa to boli, pa kako ću ja to, posebno kod dece koji taj prvi kontakt imaju, ali ovako jedna sredina gde imamo i televiziju, gde imamo crtane filmove koji se non stop emituju 24 sata, gde imamo tako slike gde mogu da uzmu da pišu nešto, da nešto rade dok ne budu prozvani. Na neki način pokušavamo da sprečimo tu strah koja bi u prvom kontaktu sa doktorom bila kod te dece. Ako to uspemo, napravili smo veliku stvar, jer će ta deca kasnije redovno i stalno dolaziti kod doktora. Trudimo se, posebno kod mladih, da te akcije zuba budu što češće, posebno održavanje zuba, oralna higijena, pranje zuba, način pranja zuba. Evo sad smo imali pre neki dan akciju gde smo podelili veliki broj četkica za zube, dečjih četkica, podelili smo paste za zube, pokazali na preparatu kako treba prati zube. Deci smo pokazivali, deci je bilo interesantno, pa su oni sami odmah istog trenutka to radili, ali suštinski smo uspeli mnoge stvari da rešimo. Takođe, vi znate da u tom uzrastu ima dosta dece koje trebaju protezu da nose, pa na preventivnom pregledu na vreme konstatujemo kada,
koliko i gde može da se to uradi. Mi se trudimo da maksimalno primimo sve pacijente koliko možemo. Tu je i stomatološka klinika koja taj isti posao radi, još možda i kvalitetnije od nas, ne bi ulazio u to. Kvalitetno radimo i jedni i drugi, ali suštinski je da se borimo da izvor zdravlja, mi znamo da je izvor zdravlja, da su zubi, da sve fokalne infekcije koje napadaju određene organe čoveka, srce, bubrege, počinju od zuba i mogu da budu veoma fatalne u kasnijem razvoju. A ja kao sportski lekar uvek kada pregledam sportistu i kad kažem moram zube da ti pregledam, pa jedno 30% kaže šta vi meni zube da gledate, kakve to veze ima, i onda kad mu se malo bliže objasni da je to veoma značajno i važno, onda shvate svu značaj. Mi sa zadovoljstvom mogu da kažem da je naša stomatološka služba i dečija i za odrasle u periodu u poslednje 5 godina od jednog gubitaša koji je maksimalno bio neprofitabilan, nije ni 60% sredstava zarađivao, sada ide i preko 100%, što znači da su svi naši radnici, čak smo preuzeli hitnu pomoć da radimo i 24 sata noćnog rada, Dom zdravlja je preuzeo, mi veoma uspešno radimo i imamo sve, da kažem, reagense koji su neophodni za stomatološke intervencije, tako da opet kažem da svim našim sugrađanima, ako deca, što se tiče deci i odrasli, mogu slobodno da dođu u Dom zdravlja, bit će primljeni veoma ljubazno i na korektan način. Znači 24 časa rade? U hitnoj pomoći rade 24 sata. Sad, profesore, vi ste ovo istakli, ovi crteže koje stvarno svi znamo, možemo da vidimo što deca crtala i naravno i crtači, i to je sve nešto što, recimo, mi smo obično gledali kada gledamo strane serije, to je nešto što već postoji svuda, da kažemo, u svetu, ali nešto to novo za nas. Evo, ajde napomenu u paralelu, mi i Evropa. Pa ja sam u jednom periodu života bio van zemlje, vidio sam kako je, možda će neko reći, pa nije baš tako kao što doktor Jerkan priča, ali ja vam tvrdim da smo veoma blizu nekim standardima evropskim, da u poslednjih 2 ili 3 godine Ministarstvo zdravlja, Vlada Republike Srbije, grad Niš, toliko je odvojio za zdravstvo. Mislim, ja pričam generalno za grad Niš. Na nivou Srbije isto imam validne podatke, ali u Nišu imam veoma validne podatke da je Niš jedan od centara zdravstva na teritoriji cele Srbije, kako primarno, tako i tercijarno. Nažalost, nemamo sekundarni nivo. Najidealnije bi bilo da je vojna bolnica bio taj sekundarni nivo, ali suštinski je da smo mi krupnim koracima krenuli da tendencije koje su ranije bile radit ćemo ovako, nije, ne moramo da napredujemo, dobro je, stajemo tu i nećemo dalje. Međutim, sad je nešto novo da uvek težimo da osavremenimo sve što može da se osavremeni, šaljemo mlade kadrove na edukaciju, šaljemo starije kolege na edukaciju, kupujemo znanje, dogovaramo se, idemo na seminare na teritoriji Srbije. Evo, ja sam sad bio na jednom seminaru u Brusu gde smo razgovarali o značajnim medicinskim temama, gde smo predavali našim dragim kolegama iz Doma zdravlja Brus, gde smo ih uputili na neke novine koje se primenjuju u primarnoj i sekundarnoj zdravstvenoj zaštiti, i mislim da smo obostrano bili zadovoljni. Tako radimo, tako je neki dogovor i na nivou celog Ministarstva zdravlja da veći zdravstveni centri pomažu manje centre, što mi i činimo, iako sa veoma malim sredstvima koje raspolažemo prema glavi po broju stanovnika, to je negde oko 300 evra, mi uspešno završavamo poslove, zemalja koje imaju po 3 do 4.000, dobro, ne možemo možda da se takmičimo sa Norveškom koja ima 7-8.000 evra po glavi stanovnika. Malo su i naši pacijenti, ja moram to malo i kritički sa aspekta i svoje profesure da kažem, zahtevni mnogo, i nešto u posljednje vreme ta magnetna rezonanca je sistem življenja. Moram tako da kažem. Bilo šta da čoveka zaboli, istog trenutka, ako vas ne daj Bože i palac zaboli, idemo da snimimo magnetnu rezonancu. Doktori, pojedini doktori kažu, pa ne, nije loše da se snimi. Na zapadu, verujte, magnetna rezonanca se slika tek kada se svi mogući kriterijumi ispune. Magnetnu rezonancu slikaju samo vrhunski sportisti odmah.
čije noge su procenjene na milione, milione evra, da bi se vidio da li mogu oni da rade vrhunski teniseri, vrhunski, govorim sa aspekta sporta, a kod ljudi koji imaju jedan normalan stil života, normalni način života, ima mnogo pretraga pre nego što se dođe do magnetne rezonance, koje mogu da budu mnogo preciznije od same magnetne rezonance, a što je najvažnije, dijagnostika, klinička dijagnostika lekara, pregled, manuelni pregled lekara je nekad i najznačajniji, kao i uzimanje pravilne i klasične anamneze može nas dovesti do prave dijagnoze. Profesore, hvala što ste izdvojili vremena i što se uvek odazivate, naravno, našim pozivima. I, naravno, hvala vašim kolegama što također ne odbiju naše pozive. Vi ste već i najavili temu u sledećoj emisiji. To je, naravno, zdravlje za sve. Govorit ćemo više, evo, o toj akciji. Odmah, da kažem, našim gledateljima bi mogli da sledeće nedelje mogu oni se uključiti, ako ih to interesuje, da dobiju informacije kada je u pitanju ova tema. Naravno, to je i kućna nega, nastavit ćemo priču onda i o tome. Povezat ćemo te teme. I samo mi kažete još minut, dva, planovi. Planovi su, dalje nastavljamo sa radom, usavršavamo sve preventivne radove, borba za kadrove, to je plan zapošljavanje mladih lekara, slanje na specijalizaciju, veća edukacija. I dalje najbolje u Srbiji. Pa, ambicije su uvek veće, vidjet ćemo. Hvala još jednom mnogo. Hvala i vama. A vi naravno, kao i uvek, ostanite uz vašu Zonu Plus. Prijetno.